Dobar dan, moje ime je Dragan Kaluđerović, gledate moj YouTube kanal. Ovaj YouTube kanal je obično na engleskom, ali sada ću na srpsko-hrvatskom. Bavi se aerozagađenjem i ovo moram da vam pokažem. U pitanju je znači, koji je danas dan? Danas je, ja mislim, 12. septembar. Malo mi drhti ova kamera, ali to je okej. Biće bolja verzija. Moram da se osvrnem na ove događaje na Cetinju, gde je zaista bila velika medijska, kako da kažem, gužva i zaista je bilo problematično, ali moram da se obratim gospodinu Dritanu Abazoviću na jedan problem koji se zove zagađenje vazduha od šumskih požara. Ovo je snimak 7. septembar. U pitanju je zagađenje usred aerozagađenje, od koga umire veliki broj ljudi, pa ću nastaviti dalje. Ovo je 8. 9. avgust 2021. 10. avgust, znači, očigledno je, ovo je Crna Gora, ovo je Hrvatska, da je ovo aerozagađenje ubedljivo najjače u Crnoj Gori. Ajmo dalje, 11. avgust, 12. Znači, crvene boje su ona boja gde je aerozagađenje najveće. Idemo dalje, 15. avgust. Kao što vidite, to je, nažalost, Crna Gora. Ogroman broj ljudi umire. Ja znam da je na Cetinju bilo poprilično ovako problematično, ali takođe znam da niko nije umro, a upravo će poginuo ili umro. A od ovog aerozagađenja veliki broj ljudi umire, pogotovo u Crnoj Gori. Gledajte sada ovo. Ovo je 20. avgust. 21. 22. 23. Evo, mislim da je ovo dovoljno jasno. I zaista bi se obratio gospodinu Dritanu Abazoviću sa tim da ogroman broj ljudi umire. Ja znam da je na Cetinju poprilično problematično bilo, ali evo, mislim da vam je ovo dovoljno. Ovo vam je crveno Crna Gora. Tako da, nemam vremena da kažem cifre, ali uskoro ću vam reći cifre u procentima koliko ljudi u Crnoj Gori umire od ovog aerozagađenja. Evo, mislim da je ovo dovoljno jasno. Tako da, eto, mislim da bi ovo trebale bezbednosne strukture u Crnoj Gori ozbiljno da shvate, jer broj žrtava ovoga je aerozagađenja usred šumskih požara ogroman. Tako da, znači, ovo je 22. avgust 2021. Ovo su satelitski snimci sa američkih satelita i eto, to je sad to je to. Hvala vam.